živimo u gradovima koji nisu predviđeni niti za ove temperature, niti za ove nivoe zagađenja. I nešto što meni se čini jasno jeste da mi moramo radikalne zaokrete da napravimo kad je to u pitanju. Izmene u Beogradu su se dogodile od 2016. godine kada su doneti novi krovni planovi koji su predvideli urbanizaciju koja je drugačija od onoga što smo do sada imali. Projekat se zove Ekološki parametri za grad Beograd i odnosi se na uvođenje novih parametara koji će urbanističkom planiranju doprineti da zelene površine na parcelama budu kvalitetnije i da ih ima više, ukoliko je to moguće. Znači, pored toga što ekološki indeks vrednuje zemljište u direktnom kontaktu sa tlom, što je najbitnije, on daje i određene vrednosti drugim rešenjima, poput zelenog zida, zelenog krova, ozelenjenog parkinga i mnogih drugih rešenja koje doprinose zelenilu na parceli. Kada su gradovi u pitanju, mislim da prenebregavamo, ne vidimo dovoljno, ne prepoznajemo da je to prvo mesto na kojem, da je to prvo mesto na kojem treba da počnemo da pravimo upravo sve te promene, zato što gradovi su najbrže rastući ekosistemi koji su u stvari najdestruktivniji ekosistemi. Znači, oni su upravo ti ekosistemi na kojima mi treba redom da vidimo šta sve možemo da promenimo. Mi smo do sada već imali neke inicijalne razgovore sa različitim kompanijama i neke su napravile već iskorak ka boljoj i zelenijoj gradnji. Meni se čini, moj utisak je da priroda na najmanju mogućnost koju pružimo, ona kaže, pogleda to i kaže, da, ja mogu da radim sa tim. Znate, one pukotinice koje vidimo u betonu iz kojih izlazi neka bičica i čak ima i neki cvetić na njoj. Mesto na kojem nikad ne bi očekali, na kojem je mahovina. Ptice koje vidimo na mestu koje ne bi. Isto je u gradovima. Jako je važno da na i očekivanim i neočekivanim mestima pružimo ruku prirodi i uključimo je kao saradnika.